Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u vanredno izdanje emisije Showbiz. Tamo gde su skandali, tu smo i mi. Ekipa Hype televizije i ekipa Showbiza stigla je u Zagreb. Nakon što je Stanislav Krofak poslao cveće Anđeli Đuričić u reality, mi saznajemo da torta nije od njega. Stanislav Krofak, ekskluzivno za Hype televiziju i u emisiji Showbiz, koja je morala vanredno da se odradi, otkrio je šta tačno osjeća prema Anđeli Đuričić i šta mu je Maja rekla kada je videla cveće. Stanislav nam je otkrio i kakve su današnje devojke, šta je važno za vezu, pa onda procenio koja devojka je za klub, koja je za hotel, a koja je za vezu. Stanislav Krofak, ekskluzivno u emisiji koja sledi, otključao je telefon samo za naše kamere. Pantera nam je otkrio i da mu je jako važno da njegova devojka vodi zdrav život. Da se zdravo hrani. A kako je prokomentarisao ljubav Anđele Đuričić prema bananama, saznajte za par minuta. Vi gledate vanredno ekskluzivno izdanje emisije Showbiz sa Stanislavom Krofakom. Ostanite uz nas. Dobar dan, Stanislave. Dobar dan. Eto, mi smo stigli kod tebe u Zagreb. Dobrodošli u Zagreb. Hvala ti puno. Izgledaš fantastično. Hvala. I nekako, kako god se okreneš, reality učesnici, da li uđu u reality, budu interesantni u tu jednu sezonu i onda ih nema nigde. A ti si konstantno interesantan medijima. Zašto je to tako? Pa ne znam, ja živim normalan život vani, kako sam živio i prije realitija, a to je valjda ljudima zanimljivo kako šta i onda cijelo vrijeme se protežem, još ja to malo ovako malo potpalim da bude još zanimljivije i onda cijelo vrijeme su tu negdje i šta da kažem. Zapravo ti si, što kažu, prešao igricu. Ti si vidio da nisi za reality, ali i dalje reality prati tebe. Pa ima tu, cijelo vrijeme spominju neke moje riječi ovo ono i onda nisi ja iz čistog mira ništa napravio. Uvijek, znaš, malo otvorim Instagram, dođe, označi me tu, cijelo vrijeme se negdje kroz neke priče spominjem, protežem i cijelo vrijeme non stop. Da, non stop si u žiži interesovanja. Hajde odmah da pređemo na ono što interesuje sve žive. Ti si se za Hype oglasio nedavno, vezano za Anđelu Đuričić i te čuvene poklone. Šta je prava istina? Šta si poslao, šta nisi poslao? Prava istina je da ona cijelo vrijeme bila spominjala, budemo vidjeli i te neke stvari. Ja i ona se osobno ne znam. Ali ja kad su me bili pitali na početku realitija koja ti najljepša cura, ja sam rekao da mi je ona i kad je bila prekinula i kad su to sve, meni taj njezin neki pristup i kako ona se to ponaša trenutno ovu sezonu, to se meni sviđa i ja sam kao znak pažnje posljednje ruže i to je napravilo haos. Pa ti si znao da će to da izazove haos. I onda kasnije došla torta s kojom ja nikakve veze nisam imao i onda je to sve ali dobro nema veze. Da, znači ti tortu nisi poslao. Ne. Da li produkcija, može biti da neki fanovi ili neko nešto mogu da je poslao. Ko je poslao ne znam. Ja nisam, ja znaš sam poslao i imam ljude preko kojih sam poslao i znači onda bi išao isti preko tih ljudi da sam poslao drugi dio, ali nisam poslao i nisam to zanimalo. A zapravo, s obzirom da se ne znate, to sam morala da te pitam takođe, objavljene su neke fotografije gde ste navodno na istom mjestu ti i Anđela, pred ulazak njenu u reality. Ja nju uživo nikad nisam vidio. Mislim, ona mene zna preko televizije kao što ja znam nju preko televizije. Mi se samo tako znamo. I ja sam čuo za nju, ona je čula za mene i to je to. Da se vidjeli, nisam nikad vidjeli. Ali mislim, ja sam bio izjavio da sam ja unutra, to je bila sad drugačija stvar. U to sam siguran sad. Da, rekao si da biste 100% bili zajedno. Pa pa provode vrijeme sigurno s njom zato što sam neko ko mi se sviđa i ko ima neko ponašanje koje se meni sviđa. Sigurno i nema te poruke, ne puši, ovo ono, ne pije, ja isto tako neki zdrav život živim. Sigurno mi se našli u nekim situacijama. Vidio se da voli banane i zdrav život. Zdrav život. Kako komentarišeš te, sad moram izviniti, to su škakljive teme, ali kako komentarišeš, s obzirom da si pomenuo njeno dobro ponašanje, te intimne snimke koje su isplivali u javnost? Vidi ovako, znači, to što se dogodilo kod nje, to se može svako dogoditi. I, na primjer, ovi ljudi koji nisu poznati javnosti, svako šalju slike, svi se slikaju, samo što, eto, njoj se tako dogodilo i dogodilo se još mali broj cura samo koje nisu javne i to se ne zna. I onda kad sad mene neko pita reality šta ovo šta ono, naprijed sad kad bi stavili kamere u neku zgradu tu gdje živim u 5 stanova, gore je bilo od realitija. Znači svi ljudi mi isto živimo, samo što se tamo snima, a vamo se vani ne snima i samo zbog toga je to. Da, ja mislim da zapravo Anđela nije osuđena zato što
postoje snimci, nego je osuđena zato što je ona komentarisala te devojke kao nemoralne, a ona je bila moralna, a onda eto objavljeni njeni snimci. To je u stvari. Dobro, pa normalno da to lupla je kontru ko što je ona radila. To nije normalno. A sad opet, ja ne znam, nisam gledao njenu prošlost, ja sam kad sam nešto vidio, od mene uopšte nije zanimalo, znaš, ja sam to sve onako iz neke šale, ja sam ništa do sad mislio to je sad ozbiljno i sad ja ne znam šta. Meni to sve, i taj reality kad sam bio unutra, ja sam se ponašao skroz prirodno i meni to sve bilo nekak, kroz neku šalu sam ja to sve i završio i tako se sad vani ponašao, ništa ja sad to, znaš, jer ja ne mogu vjerovati, ljudi svi koji sad naprijed nešto gledaju, ja nešto kažem, bilo što oni to sve, to je tako, znaš, ja nekad kažem, toliko da kažem, iz neke šale, ono ima to 100% da to tako, znaš. Fanovi su već napravili fan grupe i već su vas i venčali i već se to... Čekaj da pogledaš, baš da me komentarišeš. A nije, ovo je tu sasvim dva drugačije, ali slična slika. Vidiš, kaže, ovdje je 17. avgust, a ovdje 12. je li tako? Ne, ja s njome nisam, uživo sam nisam vidio. Ne? Nisi nikad vidjela uživo? Ne. Dobro. Da li tebe možda Anđela donekle podsjeća na Mionu? Po ponašanju, po stavu, po možda tom nekom... Pa ne, po ponašanju skroz kontra. Ni po izgledu, znači nema nikakve sličnosti. Ne, kao to vaspitanje, to predstavlja na prvu loptu da je vaspitana devojka, da drži do sebe i to. Pa u tu neku ruku, vidite, ja naprijed Mijonu znam, kad sam s njom od početka probao, ja sam o Anđeli znam što sam čuo preko medija i nisam ja to toliko izraživao. Ne znam, neka pita se me poslije koje uopće nisam znao. Tako da ja ne mogu, ja sam ono što sam nju vidio i što smo oni poslali, vidi šta radila, vidi ovo, vidi ono, što mi šalju ljudi. A i ona provocira. Da. A kaži mi, šta ti znaš o Anđeli? To ti kažeš nisi se raspitivao, a šta si pročitao o njoj? Nije nek sam dobivao one isečke iz prošle sezone što je bila s onim Zvijezdanom, što je bila, što je radila, te gluposti što je radila u realitiju i te neke stvari. To sam bio vidio i to je to što ja znam. A sad da ona je pričala nešto o nemoralu, a ona je to radila, te stvari to stvarno nisam niti vidio, niti sam to čuo. Da. Kad si gledao te klipove vezano i za Zvezdana, sad svako ima neku svoje mišljenje, neku podržava, neko je tvoj stav tada bio kada gledaš, eto, znaš iz tog Google-a? Pa to sam ja vidio sad kad sam se počeo te zezancije, kad sam počeo raditi, onda su mi to slali i onda sam to tek vidio. A šta da kažem, katastrofa. Katastrofa, ali svako ima svoju prošlost, svako je grešio. Ja sam imao greške i kako ja sad naprijed, ja znam gdje sam pogrešio prošlost, ne mogu ja sad uzeti i vratiti vrijeme u rikverc i ići iz početka. Svako mi se dogodi greška. Da. Jel smatraš da je Zvezdan greška kada je Anđela u pitanju? A ne znam, svako ima svoj izbor u tome određenom momentu. Ne mogu sam reći greška, pa onda sam meni neko kaže napravio grešku. Ja znam svoje greške sve, ali šta ja sad tu mogu napraviti? I ko ima pravo da meni sudi? Ja sam to napravio, ja iza toga stojim i to je to. Da, a da li bi ti, eto, volio s obzirom da sad, eto, objavljeni su ti video snimci Anđele Đuričić i sad, da li bi ti takvu devojku mogao da predstaviš kao svoju partner u budućnosti? Ne vezano za reality, ne da budete zajedno u reality, nego van reality. To je daleko. Ja o tome uopće nisam razmišljao. Ja ovo sve što se sad ovo dešavalo, to me je bilo kroz neku onu šalu. Ja curu ne poznam. Kada mogu ja nešto ozbiljno pričati, nju ne poznam. I ovo je meni sve bilo neka šala, znaš. Ja sam u kombinaciji. Nije baš tako, nego ja sam rekao šta sam rekao. I iza toga stojim, a sad ja nju ne znam osobno da bi ja mogao pričati neke stvari u nekoj budućnosti. Ja znam, kad bi se vidjeli možda nakon 2 dana što pričali, ja bih rekao da je bježi, ili bi ona rekla da bježi, znaš. Tako da, glupo da o tom uopće pričam. Također, za Hype kad si se oglasio, rekao si da se ti Gasluzu nisi mešao u vezu. Pa nisam. To je bilo vezano za taj poklon što je stigao u trenutku valjda raskida. Pa da, posle je bilo vezi, znači oni su bili raskili, ja sam onda poslao kao neki znak pažnje, zna toga svega, jer cijelo vrijeme sam dobio poruke. Ja cijelo vrijeme obavještam. Ja ne gledam, ali svaki dan sam ja označen tu, označen vam, označen tamo i onda kažem sad ajde ja nešto napravim. To je zapalilo sve. Da, zapalilo. Si očekivao takvu reakciju? Kako su reakcije? Pa očekivao sam. Jer ja sam upućen u sve. Ja sad kad sam bio rekao da ne gledam toliko, ali ja sam upućen zato što meni mobitel svaki dan, ja se ujutro probudim, šta je bilo navečer, ko je mene spomenuo, meni to sve, ja dobijem oznake, ovaj me označio, vidi ovo, ja sam to sve znao što se tu dešava. I ja sam kad sam to znao sam da kad to počne da će biti haos. I onda sam namjerno to poslao i zapalio još više. Onda su ovi upalili komentari, poruke, i onda više mobitel zagori, ja više ne znam, ne čitam ja poruke, ja to ništa ne otvaram. Samo siže.
Znači ti si poslao cvijeće. Onda ja malo, znaš, potpalim ove. Znaš, jer onda i ovi koji me mrze i ovi koji me vole. Onda baš zapalim, onda je haos, onda gori 2 dana. Sad si ga baš zapalio. Ti si poslao cvijeće, je li tako? Da. A onda je stigla torta. Za tortu ne znam. Ne znam. Kako to komentarišete? Mnogi su se začudili, pošto je tamo rečeno da je torta od tebe. Pa dobro, mogu nešto, ja znam da nisam to poslao. Iza toga stojim jer imam osobu preko koje sam slao ruže. Znači, preko te iste osobe bi poslao to. A to je usko povezana osoba sa njima tamo, tako da bi se to znalo da se ja to poslao. Znači, iza toga stojim i to mogu i dokazati, može se istražiti preko kog sam bio slao i kako šta i preko koje agencije sam naručio te ruže. Znači, preko iste naručio i tortu, ne bi preko ne znam neke druge. Ne znam ko je to poslao, a niti me zanima. Ja sam sad vidio ono poruke, ovo dobro, i znaš, jer meni to sve ono, kako bi ja rekao, mene je ovo sve show business. Show business. I onda ja to sve gledam kroz taj način. Ja se zezam, mene je to sve šalo, znaš. Tako da, ja to ništa ne doživljavam sad osobno, da ja sad ne da se stresam ili ja to nešto mislim ozbiljno. To je meni sve show business i onda, znaš, kada već dobijam poruke ono pa da malo potkurim, da još više bude i tako. Ali znaš šta, da se ne lažemo, Gastoz ti je poprilično zamerio. Nije mu bilo svejedno, baš su ga zoomirali, kamera kada je zoomirala, baš je bilo... Pa dobro, da, njemu nije bilo svejedno, ali on je bio go rekao da nju ostavlja do ovo, do ono, mislim, znači da nije iskren u svojim izjavama. Kako ti komentariš Gastoza? Pa ovako mi se čini okej, ali isto vidim, isto znači da nema to svoje ja, isto ono, svađaju se, prekidaju se nikad više, pa opet, to ja sve već naučio tamo, jer kod mene toga nema. Ja sam, na primjer, napravio grešku koju sam napravio, ali kad sam rekao završio sam s nekom osobom, završio sam, ne ono sad završio sam, bježi, kunem se u sve živo, da neću više ni drugi dan da budem s njome, to je meni nepojmljivo. Znaš, ali imao sam ja greške, znaš, ne mogu ja sad nekom pričati ti si ovakav, ti si takav, ja isto radi greške, tako da, šta da kažem, ovako mi se čini da je normalan dečko, ovaki za prijatelje, ovako da nije u nekom odnosu okej. Moram da te pitam sad da se osvrnemo, kažeš imao si greške, sad taman da te pitam za to. Ispao je sukob između Filipa Cara i Maje Marinković, gde je Filip Car izneo da je navodno Maja Marinković tebe tukla u stanu. Da li je to istina? Ne. I da je zato došlo do tog sukoba? Ne. Kako mene može neko tuđi? Pa ne, dobro sad znamo da ne može. Kako me može neko tuđi? Ne. Znači nije bilo toga, delovalo je kao da je ona njemu to ispričala. Nemam pojma, stvarno ne znam. Ne znaš. Nek me zove pa nek mi kaže gdje me tu. Aha, je li ovo poziv za Maju da te pozove? Pa nije, nego tak priča, nema nekakve veze. Da. Kako komentarišeš sada Filipa Cara i generalno nisi nam prokomentarisao kada se osvrnu na njegov meč ti sa profesionalne strane? Pa Filipa kao Filipa osobno ne znam. Pošto sam čuo, to znam koji ovima svima. A o meču i o tome i o tim nekim stvarima, znaš, kad su neki ljudi u sportu, na primjer, 10 plus godina i kad posvete tako rekao život tome i kad to rade godinama i kad se žrtvuju i kad neko dođe samo nešto da odradi tako da ja uopće to ne bi komentirao. Znaš, to je više ovo kao što ovo sad show biznis pa idemo napraviti uzeti neku lovu i to je to. Ali po meni, znaš, to nije sad ja mogu pričati, komentirati neki boks meč ili tak neke stvari. Zato sam bio rekao, kad sam bili pitali za te mečeve i za to, da uopće ne želim to komentirati. Ali nije, ja sam baš htjela da ti pokažem da ti pogledaš, da mi prokomentariš sa profesionalne strane, ti si čovjek profesionalac, o tome radiš to godinama. I prosto da, eto da sad pogledaš, ja ću ti dati da pogledaš i da ti samo baciš pogled da kažeš šta, a naši gledalci će to moći da vide uporedo, da prokomentarišeš eto šta to ne radi on kako treba. Pa vidi ovo, sad ću reći prvu stvar, svako ko uđe u ring i uđe u kavez ima moje poštovanje. Znači on je ušao u ring unutra, ima moje poštovanje, borio se, ima srce, borio se do kraja, a za tehniku i za to, o tome neću komentirati, neću pričati. To ste da te pitam baš, kakva mu je tehnika? Nemam komentara što se tiče tehnike. Znači, poštujem što je ušao u ring, poštujem što se borio kao lav, a sada u tehnike o tome ne može sad, svako ima svoju tu neku tehniku, ali čovjek nije u tome, čovjek to ne radi. Ne radi svaki dan. Tako da glupo je. Jel se vidi da on to ne radi? A ne može neko ko radi to svaki dan i koji to radi 15 godina i ko radi to zadnjih 2 mjeseca, ne može biti isto. To je ko što ti vodiš tu emisije, vodiš već 5 godina emisije, 5 godina ispituješ ljude i sad dođem ja, sjednem i ja ću neko nešto pitati. Ne mora biti isto ko ja i ti kak radimo. Eto ti usporeda. Izvuka si. Dobar si, da. Ono što možemo da vidimo na snimku je da definitivno Filip Car nema gard, a da li ti imaš gard? A moraš imat gard. Evo kako se borbe bez garda.
Dobro, osim, eto, da se osvrnemo sad i na Maju Marinković, da li ste se čuli nakon raskida, da li je to bilo nešto, pošto smo čuli vidjeli smo da su bili se. zajedno, da. Čuli smo se, ja i Maja se čuli par navrata se čujemo i to je to. Ja s njom ostao u normalnom odnosu. Sad da me sad nazove da halo šta radiš, kao odgovorio, ja nju pitam šta radi, ako tu neku pomoć, da ja mogu pomoći bilo šta iz Zagreba, ja ću napraviti neku pomoć što je do mene, ali da ću sebe dovoditi u toj pomoći u neke probleme, u neke javne opet povezivanja, to ne bi. Da. Ne bi ponovo bio javno sa njom? Ne. Ma ne bi nikako bio s njom. Ne, ja sam završio, taj odnos sam završio i to me više ne zanima. Nego kažem da ne bi, onda prije sada ne kaže daj, dođi, odvezi me tu i tu, ne bi to napravio zato što odmah neko će slikati i odmah u novinama, evo, opet zajedno su neke stvari. Kad mogu pomoći ovako gdje nismo povezani, ja se ne mogu povezati, zašto ne pomogu? Pomogu svakom čovjeku. Jedan od naslova je bio da je Maja se žestoko posvađala sa Stanislavom, sela u taksi, zapucala iz Beograda u Zagreb, pukla silne pare. Ona ima naviku tako da, što kaže Janjuš je rekao da mu je ulazila kroz, kako je rekao, kroz dimnjak i to. Da li je stvarno, da li je to istina? Jeste. Ja i ona sam bili nešto svadili, to je bilo negdje 12 sati uveče, nešto bili svadili i ja kad idem spavati, ja stavim na avion. Da ne zvoni, jer ne možeš ti živjeti to cijelo vrijeme, nešto dolazi, zvoni. I ja ujutro neko lupo, ja upalio sam s aviona, prebacam i normalno poziv i vamo, tamo. Ja kažem šta je, halo, veli ja sam tu, ja na kamere, pogledam Maja stvarno pred kućom stoji, sjedi. Šta je pustio unutra, sada kaže, cura cijela taksi i taksijem došao u Zagreb. I još to ona 8 mjesec tamo na granici se čeka po sat i po vremena. Da, i? Ništa došla i ne mogu se više sjetiti što neki te detalje. Ali meni je to dokaz ljubavi, izvini. Pa dobro, ili ljubav ili ludost. Granica je tanka, da. A svako ti je bilo drago da kad si je vidio, je li tako? Pa dobro, a dobro to sad u nekom da je sad, mi smo bili svadili, pa nije to sad baš bilo isto sad. Da, ali ona je htjela da reši problem s tomom, da priča pa... Ne, ona je htjela da se svađa. Maja je legenda. Da, Maja je legenda. Neponovljiva je. Da, sad, u poređenju sad je čudno, s obzirom da znamo da si bio sa Mionom, pa sa Majom Marinković, pa sad Anđela Đuričić, nisi bio s njom, ali eto, kao postoje simpatije. Šta je zajednička crta između njih tri? Znači, šta spaja Anđelu, Maju i Mionu? Da se tebi dopalo. Crna kosa. Jednostavno. Pa da, kao tražiš kod muškarca nešto dulje, nikad nema dulje. Crna kosa. Crna kosa, samo crna kosa? Samo crna kosa. Kako komentarišeš ove naslove da su Ša i Miona rašinuli? Ma to me stvarno ne zanima. Znači, to je baš zadnja stvar koja me zanima u životu. Da. Niste se čuli ili komunicirali? Ma ništa. Samo ima označene igraju TikTok, šeruju i tapka i iz početka i te neke stvari. Stvarno ne zanima uopće. Da. Znaš šta, gledalcima generalno, svima nama kada je počela ta sezona i kada je Anđela počela da priča budemo videli. Nekako se stekao utisak da to radi prosto da bi neko čuo, tačnije ti. Da li ste se čuli pred ulazak u reality? Ne. Ne? Ne, ja sam nju vidio kad je ušla unutra. Ja nisam znao da će ona ući, niti sam ju pratio, ništa. Ja sam nju vidio kad je ušla unutra i nakon tjedan dana kad je počeo reality, ne znam, nekom je bio zvao i da pokomentiram kome je najljepša cura unutra, ja sam rekao da je najzgodnija, najljepša. Po mom ukusu. I onda oni su spajali i onda je ona počela, valjda kad se s njima zakačala sa Mione Ša, počeli budemo vidjeli i cijelo vrijeme to spominje. I sad, naprimjer, kada ti imaš neku udržicu, ja počnem ponavljati tu udržicu. Znači da daš onda nešto, pa nismo ovo budale. Da, nije to baš tako slučajno. Mnogi su povezivali da je Anđela prosto povređena i da je na taj način htjela u stvari Maji da vrati, jer je Maja bila sa Zvezdanom. A to ne znam, u to stvarno ne ulazim. Ja sam pričam znaš kao, ti si meni uzela muškarca da ću ja tebi. Osobno iz svoga i gledišta i svoje situacije. Sad, ko šta misli, od drugih niti me zanima što oni misle, niti što ovi ljudi pišu, što mi komentiraju. Ja uopće komentar ne čitam, ja jedan komentar ne otvaram. Ja imam ispod slike, često se deskom, ja nisam pročitao komentar. Ne zanima me. Što ljudi samo hvale. Ne zanima. A dobro, pa nije baš tako, ima svega, da pusti, pa vidim ja to na preskok se, mama moja čita i Šogorca, onda ona meni kažu, kad sjedemo na ručak, pa onda kažu, imaš to, ja kažem šta. Ne interesira. Ja znam kako se osjećam, kako ja živim
i stvarno ne zanima što neko misli tamo drugi. Meni bitno da je meni dobro i da znam kako je i da znaju ja kako je meni, da znam moju kružni, uži krug kako kažem i kako je mene. Sad ovo što će neko misli tamo iz nekog petog grada ili sela, to stvarno ne zanima. Ti je jedan od tih reality učesnika koji su najbolje iskoristili medijsko eksponiranje, a da ne ukaljaju svoj obraz. Da li se slažeš sa mnom? Pa u jednu ruku mogu da, jer ja sam bio, a mogu reći da jesam, jer ja tamo nisam ništa glumio. Znači, ja sam kako živim vani, tak živim unutra. Ništa nisam sad radio drugačije. Samo normalno prilagodio sam se okolnostima u kojima sam se našao. Da. I sad, na primjer, sve što kako ja sad živim vani, tako sam tak živio unutra. Ništa ja sad nisam glumio, ni to ovo, ni to, to mi je drago, znaš. I taki sam bio kako sam bio. Naprimjer, što se mi dogodilo sa Majom i taki sam i vani i napravim neke stvari. Šta ja kažem? A složit ćeš se da si, na primjer, među retkim muškarcima koji su pred kamerama imali intimne odnose, ali koji su insistirali na tome da se to ne vidi. Obično muškarcima to ne bude bitno koliko ženama, ali ti si taj koji je insistirao da se to ne vidi zbog ćerke. Pa normalno da je bilo neugodno. Gleda ljudi, nije samo ćerka, i roditelji, i brat, i šogorca, i ja sam svjestan, svega sam svjestan. Naravno, ali... Ja svega svjestan, samo, znaš kako bi ja rekao. Tamo si da zaboraviš neke situacije za kamere i sada mene ljudi pitaju, ti si unutra 4 mjeseca, ti zaboraviš gdje si. Mislim, ti počneš tamo živjeti, ti samo prilagodiš kao da tamo živiš, kao da ne postoji drugi svijet. Ti nakon mjesec dana ti više ne znaš ništa i ti počneš živjeti i onda gledaš neke situacije, ovo, znaš, sad ja ne bi ovo, znaš. To je isto kada ja kažem ja ne bi ovo, znaš, kad ljudi nađu u nekoj situaciji, onda vide da li bi ili ne bi, ali dok se ne vide u toj situaciji, znaš, lako je pametati kad dođeš u neku situaciju. A moja poanta je da si ti taj koji je insistirao na tome da se to ne vidi. Pa naravno da da. Obično je to ženama bitnije jer kao pred kamerama, dok drugi muškarci rade razne stvari pred kamerama i nije im toliko važno kao što je tebi važno. Ne znam, meni to nije normalno i kad bi se našao ponovo u takvoj situaciji, ne mogu teško reći znaš nešto neću. Nikad više, tam sam naučio, nikad ne mogu reći nikada. Ali ne bi, što više bi sakrivo da se ne vidi neke stvari. Da, vidiš što je jako čudno. Za nekoga ko je po medijima, tebe su provlačili za taj swingera i za to. Znaš, sad kao imaš problem da te ljudi gledaju, a voliš swingeraj. Razumeš, to je malo kontradiktorno. To ljudi komentiraju koji ne znaju šta je to. Mali broj ljudi uopće zna šta je swingeraj, ni oni su mene nazivali nekim imenima koji uopće nema veze sa vezom. Znači, svaki, evo, 95% muškaraca su bili u nekim klubovima, nečemu, to je ista stvar. Samo što se ovo zove swinger klub, ovo se zove, ne znam, Welcome, ovo se zove tamo. To je ista stvar. I ja pokušao sam njima objasniti, samo ne možeš ti objasniti ljudima. Ne možeš ti objasniti ljudima koji su, kako bi rekao, ograničeni i koji to nisu probali, koji to ne znaju šta je to. I možda se ti izražavaš nekako malo direktnije, a oni to pakuju u neke mašnice. Pa mogu oni pakovati, ali to me stvarno ne interesira. Ja znam šta je, kako je i kako ja živim i kako je meni lijepo. A sad što će neko drugi misliti, to stvarno, to je njegova briga. Da. Također oglasio se i otac Anđele Đuričić, koji je prokomentarisao i tvoj poklon i raskid Gastoza i Anđele i on je generalno podržao Anđelu u tome šta ona odluči. Znači čovjek nije dao nikako konkretno sad njegov stav, nego je podržao ćerku, što je super. A za tebe je rekao, kaže, dobro šta, ne znam šta bi vam rekao, to je sve život. Kako bi ti to prokomentarisao? Pa ne znam stvarno šta bi rekao na to. Osobno čovjeka ne znam, to stvarno nisam ni pročitao, ali lijepo ono što je podržao ćer i što ona odluči da ne tako bude i tako bi ja postupio na njegovom mjestu. Da. Da li bi ti, na primjer, evo sad, pošto svi znamo kako ti funkcionišeš, negde ti gledaš da kada ulaziš u vezu, nekako to ide postepeno. Znači, ne ide odmah, sad ćemo brak, deca i sve to. To si ti više puta i govorio tokom realitija, da ljudi previše ozbiljno shvataju neke stvari, ali zato što je pred kamerama. Da li bi mogao negde devojku poput Anđele da vidiš negde u nekoj dužoj vezi? Pa vidiš, što se tiče kao Anđele i ostali djevojke, naprimjer, u taj neki način. Pođi od toga što je to ona devojka sa javne scene, eto, da li bi u tom smislu mogla? A sad ću ti ovako nešto reći. Nekad, na primjer, neke cure koje gledaš sad, na primjer, naći curu koja nije imala puno dečkiju, koja je prvi put će biti sa mnom, koja će početi sve sa mnom i onda znaš što se to dogodi. Tu ti je ovaj kontra efekt, zato što, na primjer, sad uđeš curu koja nikad nije imala dečka, nikad nije došla vamo, nikad nije išla tamo, nije probala ovo, nije probala ono i ti nju uzmeš i ona živi s tom. I
nakon nekog vremena nju zanima kako je ići van, kako je ići vamo, kako je biti sa drugim muškarcem, kako je probati ovo. To nju sve zanima. I ti malo. Mi smo ljudi. Malo swingera i malo vamo tamo. Ja pričam sada ženske osoba. I ona to nije doživjela. I sad nju zanima ovo, zanima ovo i dogodi se problem nakon dugo godina, nakon 10, 15, 12 godina, ona hoće to proba i ode sve probleme. A ti kad uzmeš neku curu koja to sve probala, ona zna šta valja, šta ne valja. I ona kad vidi da je nešto dobro, onda se promeni skroz jer zna da to ne valja, ova druga stvar ne valja. I ja sam zadovoljan i sve u životu sam probao sve. I sad ako pita, ali probao sam ovo i ja sam probao sve sam prošao u životu. I ja znam šta je dobro, šta nije dobro. I sad znam razliku šta je dobro, šta nije dobro. I onda mogu odvagati. A da nisam to prošao, ne bi znao šta je dobro. Naprimjer, sad neko ide van i dođe ujutru u 9 sati kod mene, bio sam vani, sad ja nisam to prošao van, kako je njemu dobro, on je bio vani do 9 sati, kako je njemu bilo vamo tamo. A ti dođeš kući, počeo sanjivati, najrađe bi se ubio, šta je ovo, šta to meni treba, vamo tamo. A neko normalno sad spava, probudi se svježi na kavicu, ovo. Znaš, kad ne probaš te neke stvari, onda ne znaš šta valja, šta ne valja. I zato nisam za to da ću uzeti osobu koja ništa nije prošla u životu i koja će biti prvi put sa mnom. To ne bi nikad napravio. To sam napravio pa sam si napravio probleme. Znači, sve sam prošao, šta da vam kažem? Da, pa kao nisi se lijepo proveo, jel da? Nisi se lijepo proveo, tako da svako se u životu može promijeniti. Ja sam imao svoje gluposti, pa sam uvidio sam, ali problem je što ljudi ne uvide svoje greške. Onda oni rade dalje greške. Ako si ti normalan, ako si ti priseban i ako vidiš, znaš razlikovati šta je dobro, moraš imati svoj cilj. Ako imaš svoj cilj, neki zdrav cilj, normalno da ćeš onda te greške će ti pomoći da to popraviš i da dalje i onda znaš razlikovati neke stvari u životu. Da. Gledalci su tebe generalno i zavolili zbog toga što si toliko samouveren. Prosto nemaš neke komplekse kao što obično muškarci imaju i onda se međusobno takmiče pa imaju potrebu da se nešto nadjačavaju i tako dalje. Ti nisi negde siguran i u svoju fizičku sposobnost i u psihičku. Nama je nedavno u Show Blizu gostovao Lepomir Bakić. E sad, on je rekao da je do sada, sad ne znam koliko on tačno ima godina, ali do sada je bio sa preko 1000 žena. Sa koliko si ti žena bio do sada? Puno. Puno. Ali ne znam, nisam nikad broj, ali ima preko, ali ne sad uopće pričati, ali ima dosta, stvarno sam promijenio dosta žena, ali sve sam prošao, sve sam vidio i šta da kažem. Pa on kaže u nastavku da su mu se žene zgadile. Da li su se tebi žene bio? Ja kažem da sam promijenio dosta žena, stvarno, baš sam promijenio dosta i to je dio mene i u tome nekim tim stvarima sam bio živo i ne kažem zbog ničega i to je to. Ali zato kažem, imam to i znam šta je dobro, šta nije dobro. Ja točno znam razliku između dobre žene, cure i loše cure. Ajde, čujem. I tako da... Ajde, zanima nas. Ali to, na primjer, ja sad kad upoznam osobu i onda kroz priču i kroz to ja vidim šta se od nje može i šta može od nje očekivati. Ja odmah to vidim. Ne možeš ti sad meni sjesti u stolu, sad ćeš ti meni pola sata pričati, odmah vidim u kojoj može biti relacija. Ali može biti relacija da idemo na pop piće, da idemo u hotel ili možemo da idemo na večeru ili ćemo biti zajedno. Znači, odmah kategorišeš? Odmah kategorišeš, pa odmah nakon pola sata priče ja već vidim kakva situacija. A znaš što me zanima? A koji je prvi red flag? Kako? Koji je prvi red flag kad vidiš ono kao upozorenje i odmah da kategorišeš? Kad ti devojka šta kaže? Pa već po izgledu vidiš. Već po izgledu vidiš kad ona dođe, kako se ponaša, kako gleda neke te stvari, odmah vidiš ti na start. Vidiš onda kroz priču, znaš, jer izgled nekad zna zavarat, ali pretežito ne. Ali povežeš Instagram, izgled i odmah sve znaš koliko je sati. A ti malo pročačkaš to pre... A pa sve vidiš, pa zavisi sad sve vidiš, to je vrlo jednostavno, da. Ja sam već postao ja točno znam, meni više ne može preći ničemu. Ne može. Mah je u stvari. Ajde da mi kategorišeš, sad ću da ti kažem par imena, a ti mi kategorišeš sa javne scene. Može? Znači, imaš 3 kategorije, ljubavni sastanak, klub, hotel. I sad da ti ja kažem devojke, a ti kažeš, znači, bukvalno samo to. Anđela Đurišić. Ljubavni sastanak. Ljubavni sastanak. Nataša Moskva. Ajde. Čak ima za pitanja, imat ću probleme. Ajde, brzo. Koja je ona druga? Klub. Klub, ajde. Klub. Miona. Prošlost. Završna prošlost. Maja Marinković. Završna prošlost. Pa sad možemo tako do sutra. Ajmo ovako, nek ne bude Maja Marinković, nego devojka ti dođe poput Maja Marinković. Kategorija. Evo, vidiš je. Klub. Denis Dame. Klub. Dobro. Elektroelit.
Klub. Ti se ne voliš oči s klubom? Samo Pa izlazak pa ćemo onda vidjeti šta će biti. Da. Onda i poslije izlaska može hotel, može bilo šta. Aha, znači klub je opciono. Klub je opcija, pa da vidiš u klubu šta se dešava. To treba mi još malo vremena. To je to. Stanija? Klub. Klub. Da razmisliš. Budemo videli. Dobro, to su mi te kategorije što sam htjela da ga pitam. Sada, hajde da prokomentarišemo i taj moment. Ti si zapravo bio u koži Gasluzove bivše devojke. Priča se o tome da je Gasluz ušao u reality, a da je devojku ostavio tipa dan pred ulazak u reality. Pričalo se i o nekoj potencijalnoj trudnoći i tako dalje. Kako ti komentarišeš to, budući da si ti bio na njenom mjestu u stvari? Tebi je devojka ušla u reality i to je bila gotova priča. Pa da je on mislio da će to biti kako treba, ne bi ulazio u reality. Vrlo jednostavno. Da sve kako treba, ne bi se dogodile te stvari. Tako i u mojoj situaciji bilo, tako je sigurno u njegovoj nekim takvim situacijama. Da si ti misli da nešto 100%, da se neko ne znam koliko jako voli, da to sve štima, da je to sve besprekorno, ne bi išao na potez da je u reality. I da bude bez osobe 10 mjeseci. Da, pritom oni imaju tu pozadinu da je ona bila sve vrijeme uz njega dok je bio u zatvoru. Ne znam, stvarno ne znam njegovu prošlost. Ali kažem da to nešto nije štimao dok je on ušao tako u reality i dosta je curu vanu koju voli. Da. A kako komentarišeš NN očeve u realitiju? Nešto ih sad najezda NN očeva. Najezda? Pa jeste, evo već dva. Dogodi se sad, na primjer, i to isto, to su neke te situacije, znaš, drugo je upoznat osobu vani i biti s osobom vani i neke te stvari prolaziti, a drugo u zatvornom prostoru u realitiju. Znači, ne mogu ja sad tu osuditi baš puno, niti jer jedno vrijeme je bilo na reality jednu osobu, ni drugu osobu. Ne, jedno vrijeme su bili reality abortusi, sad su odjednom reality trudnoće, porođaj i javljanje postao si tata, NN tata. Da, ne znam, glupo, to je teško komentirati, tamo se mijenjaju situacije iz dana u dana i sata u sat. Jesu zajedno, jebu si mater, za 2 sata se ljube, gađaju se, to je teško uopće tamo te ljude uopće koje unutra, ko se nađe unutra u tom zatvornom prostoru, teško to uopće komentirati. Tako da uopće stvarno ne bi se na to osvrto, ne mogu kriviti ni ti baš ono glup. Meni nema ništa gore da napraviš dijete i da to dijete se pati i da ostane bez tate. Ja imam kćer, ja znam kako je to da ne živiš s njome, neke te stvari znam i ne bi to više sad, ja sam već mogao imati 15 djece. Ali nikad to nisi htio napraviti da se dijete pati i to. Ja kad bi imao sad dijete iduće, imao bi sa osobom koji bi bio 100% siguran, milijon posto siguran da je to. A ovako, dok ne znam da je to 100% nikad ne bi se pustiti da se dogodi. Da. A kao muškarac, kako bi reagovao da se nađeš, iako ne bi, ali da se nađeš u situaciji u kojoj su se našli ti NN očevi? Kako bi ti postupio u tom trenutku kao muškarac? Pa vidi, ako vidim da nema izlaza, da nema pomirenja, da nema neke stvari zagodila ili s moje strane greška ili s njene strane greška, postupio bi da djetetu omogućim sve što ja mogu na mješnoj bazi, da ima sve od mene što treba, makar ako ne mogu biti s njime, da ima sve od mene kao što sad moja čer dobije od mene što ja mogu njoj dati i to je to. Zato što se mnogo forsira ta priča, vidimo se na sudu. Te neke stvari, to su jako teške stvari i zahtjevne stvari, znaš. I naprijed sad neko govori ja bi postupio ovako, ja bi postupio ovo, ja bi postupio naš. Kad znaš nekoj situaciji, kad vidiš da si ti u nekim situacijama nemoćan i ti kad dobiješ dijete, to dijete voli mamu, kako voli mamu, tako voli tebe. Normalno, mama je s mamom je živjela, s mamom je ovo. I sad ako ti dođeš i uzmeš dijete i počneš pričati protiv mame, tom djetetu, ti njemu sam radiš loše. Tako je. I onda, znaš, u neke situacije moraš pustiti te stvari da ona odluči sama, da ti njoj daš, da s svoje strane da je pružiš šta je možeš pružiti, a da ona sama kad navrši 18 godina da odluči šta je dobro, ko je dobar i ko nije dobar. To je moje mišljenje, to je baš ono zajebana situacija. Svaka ti čast na tome, zato što obično parovi kada se razvedu, nekako se svete preko dece. Ja nikada, ja sam imao rastav, nikad nisam bilo šta pokušao, nikad njoj nisam ništa rekao mama ti je ovo, mama. U nekim situacijama sam rekao neke te sitne stvari, ali mogao sam raditi haos, nisam ništa radio i to sve izbjegavao, nikad ništa nisam rekao. Svaku njenu odluku sam poštovao, rekao sam kako ti odlučiš, tak nek bude, ja ću ti dati bilo što trebaš u bilo koje doba noći, mene zove, ja ću ti doći, bilo da te neko dira, ja ću doći odmah, ali dokle ti tako odlučuješ da ti želiš tako živjeti, ti tako živite to. Ali hvala Bogu, evo za par mjeseci, 18 godina, pa onda neko odlučuje kako će teći dalje. Da, a šta ako odluči da živi s tobom?
Pa ja imam plan, imam kuću, iza kuće radit ću 2 stana, imam plan, ja sam rekao da za 18 godina, ove godine počnem to raditi, da ću stan ću dati, auto ću dati i to je to. A ona dalje nek se bori, nek odluči šta želi, kako želi. Ti si obezbedio, tako? Tako, evo ima kartica dvorane, trenira kod mene u dvorani, čujemo se, svaki dan se čujemo, svaki drugi, vidimo se tjedno 2-3 puta, može doći bilo šta kad treba nazove me i to ima takav odnos, tako da imam jako lijep odnos. Znači ti si se potrudio i uspeo u tome da ona ne osjeti u stvari razvod, jel ti rastanak? Pa ne, osjetila je to dijete osjeti, nema šanse da ne osjeti, to je nemoguće ne osjeti. Još pogotovo ja sam imao neke situacije koje su baš bile zajebane oko posla, oko firme, oko mog nadimka, imena moga, imali smo to neke stvari i ja sam to pokušavao sakriti maksimum da dijete to ne osjeti, ali normalno da dijete to osjeti. I to dijete je bilo 12-13 godina i znaš, to su zeznute stvari. Zato sam baš tu se opekao i rekao sam da više, znaš, ono, kad ne znao da je to osoba, ne bi možda djece, jer djece se pati. Ja znam da je njoj najgore. Da. Ja odem tu, ja zabavim, mama ode tamo, ona zabavi, djeto najgore. Ona bi najviše voljela da ona živimo, da se ja tamo s njome i može ti dovesti bilo koga, ona nije zadovoljna, nije sretna. Ja sam to vidio na djetu, meni je bilo žao i kad tako radim neke stvari, meni je to baš katastrofa žao, ali jednostavno nije bilo drugo rješenje da bude tako. Da. Koliko ti kao otac osjećaš taj pritisak? Jer evo sad si rekao, ona će sada napuniti 18 godina, je li tako? Da. U smislu tvoje buduće partnerke i tog odnosa sa njom? Pa vidi, ja sam taj već imao par situacija, bila je Mijana, bila ovo, ali vidi ovo, ja imam, kak bi ja rekao, ja sam došao tu u Zagreb davno, ja sam došao prvi u Zagreb i prije svojih roditelja i prije brata, prije svega. Ja sam krenuo tu raditi, ja sam napravio ovo, sve sam ja u biti izmislio. I obezbedio cijelu porodicu. Tako je, i oni svi imaju povjerenje u mene. Mama, tata, brat, oni svi vjeruju u mene. I onda te neke situacije, ja znam ko sam i šta sam i znaju ljudi koji su bliski meni. Sad, šta ja tu mogu sad tako ja mislim da i ona neke stvari zna, ali zato sam rekao, ja kad sam bio razmišljao o tim stvarima, ja sam rekao pušću vrijeme da navrši 18 godina pa nek samo odluči ko je bio pravo, ko je bio krivo. Jer sad ja da nešto pričam, nema smisla, znaš. Ne mislim, ok, konkretno za njenu majku, ali za tvoju buduću partnerku. Da li osjećaš pritisak kao otac oko tog odnosa? Ja imam s njom odnos da mi pričamo o te neke stvarima. Ona zna kak ja živim, ona sve to zna. Ti sad ja nekog upoznam, šta, ona ne živi sa mnom, ona živi s mamom. Ja sam nju bio par puta, sam bio pitao prije godinu dana da li želiš ti preseliti kod mene jer ja imam dolje ured, ja mogu od ureda napraviti mali stan, ured ću napraviti iza kuće. Ne, ja ću još živjeti s vama. Ja sam nju ponudio kad imala 17 godina, neka situacija bila, ja sam joj bio rekao. I ona je to tako odlučila, ja sam rekao u redu, tvoja odluka, ti kako želiš. I sad kad je bio bila sa mnom, ona nju upoznala normalno, upoznala Mijonu. Išli s moje borbe, zajedno smo bile komunicirali, bile pričali tako. Jer mi nemamo baš odnos da ona dolazi sad kod mene kući. Mi se vidimo na ručku, podemo na kavu, provozamo i sve to. Znači, nema sad da me neko uleti u kuću kad neko hoće to, znaš, nije to baš tako. Da, važno je da tvoja ćerka, da znaju ljudi da tvoja ćerka zna da uvek može da dođe kod tate, da je uvek dobro došla. Pa naravno, pa to naravno. Opcija da dođe, da živi sa tobom. Da živi u svome stanu koji će dobiti za kuće, ne sa mnom. Sa mnom niko ne živi, živim sam i uvijek živim sam ako neće imati osobu neku. Ja ne mogu s nikim živjeti, ja ne mogu to kad me neko lupa po kući, jer je ovo teško to. Tu sam ja, tu ja živim, dobit će stan koji imat će svoj stan i to je to. Da. Šta ti najviše smeta to, evo konkretno sad, evo, baš je bilo smiješno, u zajedničkom životu? Pa sad u zajedničkom životu smetaju neke stvari koje ja ne bi dopustio da se dešavaju. Na primjer da ženska živi sa mnom pa da ima dopisivanja sa nekim drugima, pa da ima neke izlaske sa loše prijateljice, jer s kim si u biti tako si. I te neke stvari ne bi dopustio i zato jesam sam. Mnogo tu ima parametara. Zato jesam sam. Čekaj da te pitam jednu stvar. Da li bi dopustio da tvoja devojka, ozbiljna devojka, znači pričamo o ozbiljnoj vezi, ide na aftere? Ne bi dopustio da ide na aftere, nije mi normalno da se slika. Ti me reci, nema naprijed, ja jučer pričam s jednom curom i ona meni kaže ima jednu ozbiljnu prijateljicu koja je ozbiljna ovo ono. Ja kažem, daj pokaži Instagram, ona meni pokaže Instagram, ona sama slika ovo ono, slika se iz ove poze, ono, pologola ovamo tamo. Kako? Zašto to radi? Zašto sad? Da bi privuklo pažnju, vjerovatno. Tako je. Druga stvar, evo na primjer, ja sad imam sponzore i imam neke stvari i ja slikam zbog toga jer imam razlog zbog čega to radim. Ili sam sportaš, ili sam ovo, neka osoba koja nema veze sa sportom, koja nema veze s ničim, sebe slika pred ogledalom. Šta tražiš ti? Šta reklamiraš? Grudnjak? Šta reklamiraš? Haljinu? Šta? Razumiješ? To mi neke stvari nisi jasno. Hoće da bude poželjna muškarcima poput tebe. A to je onda druga stvar, ali ako si ti u vezi, zašto radiš? Pa to je drugo već.
Neke stvari nisu jasne i onda sad one kao glume damo, slika se i ti joj pošalješ vatru i ona kao šta mi to šalješ, šta ti tako slikaš, razumiješ? Jer neke stvari, nisu jasne neke stvari, šta tražiš? Udana žena i sad ona, niti je neka javna osoba, ništa, sad ona tu nešto svaki dan, ne znam, šta tražiš, šta hoćeš, hoćeš da ti ja pošaljem poruku? Da, i kad pošalješ onda šta? Onda ili ide ili ne ide. Obično ide. Da, ali za klub. Skoro, da. Jer evo, naprijed sad oni meni govore, dobijam razne poruke. Ja naprijed bio sad u Beogradu i gledam, slikam, evo i slikam se na krevetu nešto. Ja sam dobio preko 100 poruka od žena i to žene, vidim znaš, imaju djecu, imaju ovo, imaju ono. Ja sad tu mogu te pokazati inbox. Znaš šta dobijam, kakve poruke što dobijam. I onda me neko kaže, kao nije dobro što si išao u reality, nije dobro ovo, nije dobro ono. Zato što sam kao ja javna osoba, a ovi što nisu javni, što oni rade? To je katastrofa. Eto i da, to je. I onda ja raspravljam s ljudima, o tim stvarima raspravljam, jer oni uopće nisu svjesni što rade. A ko greši u cijeloj priči? Eto i muškarci i žene. Kako zapravo napraviti danas zdrav odnos? Znaš šta je problem u mom mišljenju? Problem ti je što 90% ljudi ti je u odnosu zbog nekog interesa. Zbog stana, zbog ovoga, zbog onoga. I ti sad dođeš, ti sad našao, ti sad neka cura ovamo došla i sad udaš se i dignete stan na kredit. Kako će ti rastati? Kako će ti živjeti u jednoj sobi, u drugoj sobi? I vidite nakon 3 godine da vam nije lijepo, jedan drugom se gadite, a ne možete se rastati jer morate plaćati po pola stana. I 90% brako tako. Onda je bolje biti, jer ja kažem, sloboda nema ništa ljepše od slobode. Ništa ljepše od slobode nema. I onda meni se nađu takvi ljudi pametuju i onda ja poludim na takve stvari. Jer vidim šta se dešava, Jer evo ja sad tebi otvorim Instagram, neću sad javno, ali ja vidim znači žene udane, ovo ono, djeca, vamo tamo. Ja ljudima objašnjam neke stvari, nisu svjesni neke stvari što se dešavaju. I onda veli o ženi se takve neke stvari radi. Da li si ti bio nekad sa devojkom koja nije u tebi gledala interes? Teško je to sad reći. Bio sam normalno s ovom prvom ženom, ja sam s njom upoznao, nisam imao ništa, ja sam došao sa sela. Pa zato i bilo s tamo što nije imao ništa. Bio sirotinja. Ne možeš sad kad imaš sve da očekuješ da ne traži ništa od njega. Razumeš, lako je, prava kad nema ništa. Teško je da nas pronaći pravu osobu kada... Tako je. Da, ali mi smo bili mladi jako. Ja i ona smo bili mladi, tako smo krenuli ono sve i onda smo gradili to sve. I tu je, na primjer, ja mislim da je tu puno isto i taj, znaš najveći problem? Najveći problem kad ljudi nemaju ništa. I kad nemaju ništa i jedanput kad brzo dođu neke stvari. Jer ne znam s tim stvarima nositi. Jer za sve treba ići stepencu po stepencu, korak po korak. Ne možeš ti sad voziti Fiat Una i jedanput voziti BMW trojku. Ne možeš. Moraš ići korak po korak jer ti se izgubiš u tome svemu. Ne znaš kako... Ili će policija na vrate jer nešto tu čudno. A dobro, to je neke druge stvari, ali kao u glavi. Moraš se zadoriti u glavi za neke stvari. Naravno. A da li je istina da se o sreći ćuti? Da li ti voliš da eksponiraš svoj privatan život na društvenim mrežama? Pa ja tak živim, ja to volim. Ja već tak živim, već 7-8 godina. Ne, mislim da devojke sad kačeš devojke po Instagramu i to. Pa ono kad idem na more, stavimo sliku i to, nije sad ono da neke sad ne znam, neke slike, onda da svaki 2 sata neke stvari izbacim. Čekaj, evo mene zanima. Pitanje. Upoznaš devojku. Dobro. I svidi ti se devojka. Dobro. I uđete u vezu. Posle koliko ti nju okačiš na Instagram? Pa dogodilo se, prije kad sam mi ona počeli, to mi jedna veza bila posle braka, da je neko žive sa mnom. To je bilo možda nakon nekih 3 mjeseca. Viđenje. Da, znači, obraćaš pažnju na to da odmah ne objavljaš da ste u vezi? Još pogotovo sad, pa znaš šta je to? Svi znaju i za 5 dana je... Ono pukne, a ti si već na sljedeće, čovječe. Znaš, previše se ja toga prošlo da bi se više ne pao na te fore, na te sitne neke, znaš. Tako je, o sreći se ćuti. Ja kažem, o sreći se ćuti. Dobro. Ti si se oglasio nedavno, baš, pošto te sad svi pitaju za Anđelu, i ti si se nedavno oglasio i rekao si da ti se tamo jedino sviđa Anđela fizički, po fizičkom izgledu. Ovako rekao si, najlepša je tamo Anđela i ako bi bio s nekim, to bi bila ona. Ne zanima me šta je bilo pre u smislu prošlosti. Ima lepo ponašanje i jako je lepa devojka, ili moja ili ničija. I kada su te upitali za njene fetiše, ti si rekao, nisam ih video, ali budem pogledao. Pa pogledao sam, nakon toga. Pogledao si. Ajde da čujemo, kako komentar? Pa to sam bio na početku rekao. Svako ima svoje greške, ja sam imao svoje greške, ali to je loše, jebi ga, napravila je neke stvari koje nije smjela napraviti, ali ja sam rekao da bi bio, kad bio u realitiju, ako bio bi s njome i bila moja ili niče, to sam rekao.
Nisam rekao za neki vanjski svijet, ko zna kako bi to izvani funkcioniralo. Ja sam rekao isključivo reality. A šta bi to bilo, kako bi se to završilo, to bi vidjeli. S obzirom da vas ljudi povezuju vezano za Anđelu i zbog tog cveća i ruže i to, da li postoji opcija da uđeš u reality? Sa moje strane, ovako sad gledajući, ne. To me više stvarno ne zanima, jer sad imam neke radni vani, sad imam borbu, pripremam se za borbu, tako da te neke stvari bilo bi izvedivo, ali mislim da mi to bi više stvarno nema potrebe i nema smisla više. Da, eto i naši gledalci mogu da pogledaju i prošlu emisiju Showbiz, gde smo bili sa tobom u teretani, gde smo gledali trening, pa si tada i pomenuo da si dobio ponovno tu neko od 200.000 je bila priča. Ja sam bio tražio to. Tražio. Da li je bilo još priče na tu temu? Ne. Ne. Pa dobro, možda sada bude posle. Nakon toga ne. Priče, to je bilo super. Budemo vidjeli. Da. Borba sprema se u areni, jel tako, u Beogradu. Da li se spremaš za borbu? Spremam se, baš se spremam. Baš sam o tom bio pričao da sad baš posvetiti tome maksimum i radim na pripremu. Dobro mi ide za sada, nema povreda, nema ništa i bit ću spreman kao zvijer. A da li si s kim ćeš se boriti za one koje ne znaju? S Dušanom Đakićem. Da. Poznato ime iz Beograda i stvarno ga poštujem jer on je baš dugo na sceni. Ima velike borbe za sebe i baš sam zadovoljan što s njim borim i sretan. Da, eto, u ime Hype televizije mi ćemo ispratiti to sve sa tobom, naravno, i najavljamo sve te ekskluzive. A s obzirom da si ti negde sa reality i sportske scene, a on je, pa i njega prate razne priče i profili. Da li smatraš da će to biti interesantno i za jednu i za drugu stranu, i za sportsku stranu i za reality? Pa to će biti jako zanimljiv meč, zato što je on dugo na sceni. Onda je imao povrat, imao je dugu pauzu jer je bio nastradao, pa je imao veliku pauzu, pa se vratio u isto Beogradu prošle godine protiv Barija Kroate, se bio vratio i čuo sam da je imao ogromnu podršku publike, jer ja sam bio u reality, nisam bio tad vani. I sad kad je ova naša borba, kad je bila objavljena, mi smo imali ne znam koliko, u 140.000 pregleda naše borbe u 2 dana, 8.000, sviđa mi se i te neke stvari. Tako da mislim da će biti jako interesantno i baš ovaj čelnik FNC organizacije je bio isto gostovanje kod Base Bakočevića i rekao je baš jer sad, inače MMA ima svoje fanove, a sad ovi ima reality fanovi koji sad to sve koje prate, koji će jedni će mol Boga da izgubim, jedni da pobijedim, a drugi će gledati. Znači da u biti FNC je super, top. Ali gledanost će biti ogromna. Borba i u ringu i van ringa. Da, normalno. Za sam kraj ćemo još malo da završamo, da? Može. Za sam kraj, kako su reagovali, na primjer, oni ljudi koji tebe poznaju kada su saznali da si poslao cveće u reality? Pa oni mene znaju, oni znaju da neke stvari, da volim tako podpaliti vatru, to se mene znaju ljudi. I onda normalno kad su me bili spominjali, budemo vidjeli kad su prekinuli, da će ja nešto napraviti. Ja uvijek napravim, ali opet ponavljam, ja neke stvari napravim toliko jer ja vidim na šta se ljudi pale i šta ljude veseli. I onda ja to namjerno napravim da još više zapali. I onda još više napravim da zapale i onda gledam i smijem se. I za sam kraj ja moram da... Čekaj, jel te zvala Maja da pitaš šta je ovo, što si poslao? Nije, stvarno nije. Zvaće. Za sam kraj moram da se osvrnem na tu našu emisiju sa Lepimirom Bakićem gde je on pričao o steroidima, cijela priča o steroidima. Šta ti misliš, s obzirom da se baviš dugo sportom, generalno tvoj stav o steroidima? Pa moj stav o steroidima je ovako, da steroidi nisu dobri u nekim, imaš puno vrsta steroida. Ja sam samo za ako neko da uzima, da uzima kao što sam ja uzimao i što ću uzimat. Zato što je to kao ti koji se trošiš i naprimjer ja koji treniram tjedno 8 puta, nije isto ko trenira neko rekreativno 3 puta. Znači ti ima težak ti oporavak, teški napori, imaš ozljede i neke stvari. Ja nisam za neke te jeftine kemije i to što uzimaju ovi mladi i to, mislim, probao sam, ja sam sve to probao, neću sad pričati da nisam probao, sve sam to probao i vidio sam na svojoj koži da je to katastrofa, da to nije dobro. I samo od steroida šta bi ja preporučio i šta bi ja uzimao, to je ostalo ništa. I to su bili sad govorili, sad da pripremam uzmi ove neke stvari, ništa. Mene ako interesira samo da to idem, znači prije početka uzimanja, idem vaditi markere jer to je kao on ti je, sve ti ima dobre predispozicije osim što ti na tumorne stanice ti, ako neko ima predispoziciju za tumor, bilo takve neke stvari, on ti ga samo ubrza. I onda ideš prije toga, vadiš komplet krvnu sliku, vidiš da ti sve na nuli
počneš uzimat kako sad dogovoriš s trenerom, onda najbolje se doktorom savjetovat, jer to se uzima minimalno 6 mjeseci i 6 mjeseci si bez toga i na pola ideš ponovo vaditi krv i na kraju ideš ponovo vaditi krv. Znači, ja sam za kemiju da se uzima, ali pod stručnim vodstvom i pod ljudima koji ti znaju to objasniti i kako se uzima. A ne da ti neki koji je završio za trenera, platio neku školu za trenera i da ti govori uzmi test, uzmi ovo i radi to. Znaš, neke stvari treba pametno, jer treba čuvati sebe i svoje zdravlje, jer to ti ovako uništi tijelo. Ali uglavnom ishrana i trening je prvo. Vidi ovo, bez ishrane i bez treninga nema ništa. Evo ja sad bez ičega. Ja sam bez ičega, evo već godinu i pol dana. Bez ičega. Znači samo treniram i pazim što jedem. Ali ja već to radim, ja već pazim što jedem sigurno 10 godina. U treningu sam 15 godina. Tebi je tijelo naviknuto zapravo na to, ti si konstantno u znači, ti možeš uzeti bilo šta ako ne treniraš i ako nemaš ishranu ne vrediti. Znači, prvo ti je trening, ishrana i onda kad dođeš do neke razine i kad ideš probijati tu razinu ili kad imaš neko natjecanje, da se brže oporavljaš neke stvari. A ovako da neko počeo trenirati prije mjesec i pol dana krenuo u teretanu, šta da ja uzem, da ja ovo, to su glupe priče, to su neiskusni ljudi i onda nađu te neiskusne trenere neke koji završili ovo i onda uzmi ono i onda, znaš, ljudi se zeznu zdravlje. Jer ja sam to sve prošao i zato o tome pričam jer sam to sve prošao znam. Ovo je jedan naslov mi se dopao, pošto sam te malo prepitala da li te zvala Maja Marinković kada je vidjela cveće. Jer sigurno, znaš šta, nije sve jedno. Ne znam da li si ti sa Majom imao takav odnos da imaš te neke sitne, tu neku sitnu pažnju, pa cveće, pa tako. Je li bilo tih nekih situacija? Nismo mi došli do te razine. Mi se upoznali unutra i bili smo unutra, kad smo izašli van, bili smo, koliko smo bili zajedno, bili smo non stop zajedno i još nije došlo do neke razine. Da. A sada je ona bila unutra, pa da je ona bila u realitiju kao što je Anđela, pa da s neke priče da je spominjala bila mene unutra, pa da sada bio neke poruke i ja bi njoj isto poslao to da malo zapalim publiku. Da, rekao si ako bi ušao u reality da bi dao sve od sebe da osvojiš Anđelu. Šta misliš, da li bi uspeo u tome pored Gastoza? Pa sigurno. Sigurno. Da. Da, malo pre kad sam te baš pitala za Maju, imamo jedan naslov, kaže Crna mamba ujeda. Nakon što je Stanislav otkrio detalje raskida i priznao da mu je Anđela Đuričić najlepša u eliti, Maja zapečatila njihov odnos jednom rečenicom. Jesi čitao to? Nisam. Ona je samo prokomentarisala. Ajde, što misliš šta je rekla? To me zanima. Ne znam. Šta misliš? To može biti svašta. Kao zapečatila. Šta misliš? Ajde, šta je u Majinom fazonu? Da su mi završili i da je još ne zanima. Izjava je, zaista me ne interesuje, to je za mene završena priča. I to je to. Odlično je poznaješ, je li tako? Da, šta misliš da se naljutila ona malo kada je videla te, ono, kao... Pa mislim da i ona kuži te neke stvari, da je to sve show business i da su neke stvari, ona isto, pa ono, kak ja dobijam, svako ko je bio unutra i ko je bio nešto tamo sradio, dobija te neke na mobitel, neke te oznake, označite tu, spominjete vam, spominjete tamo i normalno da sigurno niko nije lud da misli ja bio van, nisam curo vidio uživo, ja sam ljubio, šalj me ruže. Ne mora biti toliko lud. Znači, ko ima malo u glavi, zna kako je šta je. Kad se već pomenuo taj telefon i to šta ti sve stiže, da li si ti dobio neke klipove ili snimke kao što, evo sad vidimo u medijima, svašta nešto izlazi? Devojke ti šalju neke intimne. Ma ima svega, svašta. Ima, jel? Ima, baš ono kad... Da, jel ti šalju devojke sada ovako? Šalju, non stop. Ja to otvaram većinom poruka neke otvaram, ne otvaram sad sve poruka, otvaram neku pogledam nešto ovako preskokce. Ima sad otvaram jednu, pa sad kad ne bi rekao 4000 poruka ne otvaram. Da. A kad vidiš ono kad je ono slika na bombicu, što onda uradiš? Kako? Slika na bombicu. Otvorim. Otvoriš? To su najzanimljivije slike. A da li ti šalješ fotografije? To su najzanimljivije. Da li ti imaš eksplicitne snimke i fotografije, Stanislave? Kako misliš? U mobitelu? U mobitelu imam. Imaš? Šalješ devojkama, mislim, svoje partnerke. Ne mora biti partnerka. Pa zavisi, nekim određenima, kad zavisi kakva komunikacija. Znači ima ono spremna fotografija iza toga. Sve spremno, uvijek spremno. Kao trenutna. Trenutno. Hvala ti puno što si izdvojio vreme i što si razgovarao sa nama. Mogu da ti kažem da će i ovaj razgovor da napravi pravi haos. Budemo vidjeli. Budemo vidjeli. Hvala ti puno još jednom. Ništa, hvala vam.